Poštovani predsedavajući, poštovane kolege odbornici, slažem se sa jednim od prethodnih govornika, gospodinom Čikarićem, da je na ovu temu zaista nepotrebno uplitati, mešati politiku. Treba da o ovim stvarima govore ljudi koji su kompetentni za to, dvojica od kompetentnih ljudi i treća, gospođa Rašić, je govorila i ja kao odbornik i jedan od ljudi koji u ovoj skupštini imaju pravo na reč, bih predložio, eto, u nekom narednom periodu uradit ću jedan takav akt, da jedna posebna tačka dnevnog reda bude dnevna tačka gde će imati priliku da nam se obrate ljudi koji su kompetentni, koji će na stručan način da govore o prirodnom priraštaju, o natalitetu, jer slažem se, dve su različite stvari, pomoć porodiljama za prvo, drugo i treće dete u odnosu na pad nataliteta. Jer prema podacima Svetske banke, nisam kompetentan za to, pa čitam statistiku, čitam ono što kažu kompetentni ljudi, u većini zemalja zapadne Evrope, dakle u najrazvijenijim zemljama zapadne Evrope, zabeležen je pad nataliteta. Dok su u vrhu neke zemlje za koje sigurno možemo da kažemo da su u velikim ekonomskim problemima i da njihovi stanovnici nemaju idealan život i nemaju sve uslove za višečlane porodice. Ono što želim da zaokružim, to je veoma bitno, bitna poruka sa ove sednice, i vlast sa jedne strane i opozicija sa druge strane su predložili akte kojim se povećavaju naknade porodiljama, pomoć porodiljama za prvo, drugo i treće dete. Na današnjoj sednici Skupštine usvojen je predlog vlasti da za prvo dete se, čini mi se, umesto do sadašnjih 30 hiljada izdvoji, za drugo dete umesto do sadašnjih 40-50 hiljada, za treće 80 i za četvrto i svako naredno dete 100 hiljada dinara. Dakle, određeni pomak je postignut, određena saglasnost svih odbornika u ovoj Skupštini da to jeste pitanje koje muči grad Zaječar i da je neophodno da se sistemski reši, i neka, želja mi je da to podvučem, neka bude upamćeno da od ove sednice su povećane naknade porodiljama za prvo, drugo i treće dete, a u nekom narednom periodu možemo na jedan stručan način, gde će uzeti reč ljudi koji su kompetentni za to, da razgovaramo o priraštaju, natalitetu, jer to je jedan fenomen koji se ne tiče samo para. Zahvaljujem.